te podatke, ovaj, ne znam, a i ne znam ovaj, da li trebam ja da ih saopštim sve i da ih znam. Znam da smo mi u ovoj godini uplatili... Ne, ovo pitam usput. Da, znam da smo mi u ovoj godini uplatili 24 miliona, da obično dugujemo jedan račun, tu je rok plaćanja nekih 30 dana, tako da što se nas tiče, mi imamo i dobru saradnju sa deponijom i izmirujemo naše obaveze korektno. Jeste Pirot taj koji daje 75 ili 80% na to sam mislio, da. Ovaj, sredstava, otprilike mi, Pirot, dakle, izdržava deponiju, ovi su mnogo manji, tako da je to naš odnos korektan, da. Mi moramo, dakle, mi drugu deponiju nemamo, nemamo nameru da smeće vozimo negde po ćoškovima, po periferiji grada ili po selima, što i ne smemo. Upravo je namera kontra, drugačija, da sve što je tu negde po ćoškovima da ode na sanitarnu deponiju i ja mislim da nije malo, do kraja godine ćemo preko 30 miliona mi uplatiti, mislim da to nije malo, ovaj, mali iznos sredstava.